Ogođen! Sad slučam ako. Ogođen! Ogođen! Tu ne mogu levom rukom, brate. Na putu provalio, nas razvaja. Pogođen! Pazi, ja noga, da ga vidiš? Ne. Čekaj, samo čuti tu, čekaj da dođe.
Vojče sa povređenim mišićem igra. Povređenim, kako sam rekao. Povređenim. Si dobro, Ivo? Ha? Si dobro? Baš ne znam da stao. Vi ste čekali ja da dođu da se kuću, pa vi da kuću. Pa sve vreme kuću se kuća kura. Hajde. Kako mi bokeri? Nisam uključio. Bravo, imaš laser. Oooo, vidi majsa, osjeća nešto topo tu. Ej, pokaži nam šta je to i šta si radio. E, ovo je mala puška koja ima 590 fps. E, to je to? E, sad ovako. Vraća se kulice nazad. A kakav je to Remus? A, to je Devil. Devil. Devil? Da. Hajde pričajte, hajde. Kalašnikov zvani Afganistane, znači još iz Afganistanskog rata. Znači krvav do kundaka. Najmodernija puška na sve. Je li možda bar avione? Mo, bar avione. Radi u pesku. I to je steltove, specijalizovan za steltove. F-117, F-118, F-119, F-121. F-300! F-101, zastava. Jugo koral. Jelo bar ove male letale. Galeb. Kardinalac.